Srbija pre svega staje zbog 19 prerano ugašenih života. Evo incidenti ovdje. Njihove žrtve nikako ne smeju da budu uzaludne. Srbija staje jer hoćemo sigurne škole, ulice, sela i gradove za svu decu. Hoćemo da odrastaju u Srbiji bez nasilja. Srbija staje jer nam je dosta života u strahu i širenja mržnje. Dosta nam je da živimo u društvu u kom nema ni posledica, ni odgovornosti za zaštićene moćnike. Putinovci traže da Srbija se staje uklone zastave Evropske unije. jer čujemo vapaj naših ljudi sa Kosova i Metohije koji su prepušteni sami sebi, ostavljeni na milost i nemilost i nemaju podršku ove zemlje. Nemaju podršku ove vlasti. Čujemo njihov vapaj i osjećamo da pate jer trpe nasilje svakog dana. Zbog svega toga, neka bude jasno, istrajaćemo do kraja. Ako im glas na stotine hiljada nezadovoljnih građana nije dovoljan da ispune zahteve i preuzmu odgovornost, cela Srbija će stati.